Igra i zalaganje futbolera Radničkog utakmici protiv Budućnosti treba da budu putokaz za dalji rad u ovoj sezoni. Kao što je najavljeno, Radnički je danas imenovao i novog trenera. Marko Vidojević je novi trener fudbalskog kluba Radnički, njemu nije prvi put ovde da je u Pirotu, ali on će verovatno malo više i o sebi i možda od tih 11 godina koliko je prošlo kako je zadnji put bio ovde u Pirotu. Želja nam je, ja sam čini mi se to i danas rekao za vašu televiziju, da igramo onako kako smo igrali u proteklom kolu i protekle nedelje. Na kraju nema rezultat, ne govorim samo o rezultatu od 5-0 koji je bio, nego govorimo o igri i odnosu prema igri. Nadamo se da ćemo jedan takav odnos zadržati u narednim utakmicama. Marko Vidović je već radio u Pirotu kao asistent Nebojše Vignjević u sezoni 2006-2007. U prethodnih 10 godina vodio je B tim rada, bio asistent u Javoru i uglavnom radio u Crnoj Gori. Ovo je za njega novi izazov. Znajući veličinu kluba, znajući ono što nosi Radnički i Pirot i on u fudbalskoj Srbiji generalno, sad što je rang takmičenja taj koji jeste, po meni, kao i što je predsednik rekao, mislim da nam je mera i mislim da je negde Radničko mesto jedan korak više, ali trenutna situacija je takva i naša je, njihova i moja želja i želja, nadam se, ovih momaka s kojima ću sarađivati, jeste da mi vratimo Radnički tamo gde pripada, da napravimo neku stabilizaciju, da se u kontinuitetu igra u tom rangu i da iz toga proizilaze neki rezultat. Ambicije se ne menjaju, juriš na prvo mesto, a to diktira i stil igre. Moramo ići svake nedelje na pobedu. Imamo želju da budemo prvi, znači to nas samim tim tera, i drugo stvar, imamo zaostatak bodovni, znači mi uopšte nemamo negde vremena za kalkulaciju i to da nam je možda negde dovoljan vremen. Ja ne kažem da se vremen neće desiti ili ne daj Bože nešto negativnije od toga, to niko ne može da predvidi, ali mi moramo napraviti tako, imati takvu filozofiju, imati želju da dominiramo, da igramo dobro, da imamo puno poseda, da igramo napadački, da igramo za gol više, i to je nešto što moramo napraviti u ovom rangu. Vidojević će do daljnjeg u radu pomagati Milan Stavel. Beli u subotu gostuju u Paraćinu gde se sastaju sa ekipom Jedinstva. Umeđu vremenu se ekipi priključuje Jaca Stojković koji će pojačati konkurenciju u napadu. Nemanja Milošević očekuje dobru igru i pobedu. Idemo u Paraćin, čuli smo da je tamo veliki i dobar teren što nama ide u prilog. Nadamo se da ćemo i tamo nastaviti taj niz koji smo krenuli pre nedelju dve. Nadamo se da će posle subote biti sve kako treba i u najboljem redu. Došao je među vremenu Jaca Stojković, očekujemo golove. Da, dobro je dečko, upoznali smo se, ja iskreno nisam znao ko je, ali upoznali smo se kad je došao prvi trening, svaka čast njemu i ostalim igračima, nadamo se da će se brzo uklopiti kao što smo se i mi i Novajli uklopili kada smo stigli i nadamo se da će to dati još bolje rezultate. Utakmica Jedinstvo Radnički Pirot igra se u Paraćinu u subotu od 15 sati.